situacijama, mi smo došli u Čačak, ne mogu da krijem, evo gošće, vidite pored mene, nju je nemoguće ne primetiti. Ona je jedna, često kažu kontroverzna, ali ja bih pre rekao fascinantna ličnost. Već, pa li ima punu deceniju da si u žiži javnosti, da si pod okom medija? Ovako, moje dragi, ima i malo više od decenije, ali dobro, ljudi me ne poznaju, mislim, krenuli su više da me kao, eto, mislim, bacaju te portale, da tako kažem. Sa početkom ili pre početka tih reality, ali mi je takako bilo i pre toga sa preko 20 muzičkih spotova, tako da... Dugo si ti tu, jako izgledaš kod imaš 15 godina, dugo si ti tu. Čekaj da završimo, čekaj morate... 18 godina, da. Moramo te najmijem još malo. Znači, rekli smo, fascinantna, malo kontroverzna, prepoznatljiva i po ovim tetovažama i po licu, po svemu. Po svemu prepoznatljiva. Jedna devojka koja je često išla, možemo reći, glavom kroz zid. Je li tako? Da, skoro uvek i ja mislim da mi se u životu to baš i nije. Isplatit će se. Nekada. Znači jedna... Da, kako rastem. Jedna, ali evo stvarno mogu da kažem, po mom ličnom mišlju, jedna divna duša. Evo sada da uđemo, da vidimo šta se dešava sa to u životu Jelene Krunić. Da. Hajde da vidimo. Jelena, dušo moja, evo mi smo došli, moram sad opet da napomenem, došli smo u Čačak samo zbog tebe. Znaš? Da, da, da. I to jako cenim i poštujem jer sam i samo se uvek odazivala na uglavnom samo vaše pozive. Ne uglavnom, nego samo vaše pozive. I znate i sami da, eto, ovo je nešto neverovatno jer znate da nisam u mogućnosti trenutno zbog silnih obaveza da dođem u Beograd. Ali evo, za divno čudo ću, evo, za par dana opet otići u Beograd i to sasvim neplanski, ali... Ali evo, hvala ti što si nas ugostila. Hvala vama što ste došli. Prvo neke, evo, moram prvo doći neke čudne stvari. Piješ čaj, evo ljudi da znaju, ovo je čaj sa mlekom, da, engleski čaj. Da, crni sa mlekom. Crni čaj, smršala si. Jesam. Još više, da, izgledaš ekstra. Nasmejana, pozitivna, šta, kako se, šta tu utiče na tebe? Kako živiš ovde? Iskreno, ja sam ovde došla sa jednim ciljem, a to je da, eto, malo možda odmorim glavu. Došla sam na mjesec dana, pa na dva mjeseca, pa na tri. I onda samim tim je to prolongiralo. Došla sam u svoju, da kažem, devojačku kuću, to je devojački stan. Tu sam zajedno sa svojom majkom i sa svojim mačkama i onda kao renoviranje. Pa je onda bilo, da li ćemo ovdje ili ćemo u Beogradu otvoriti salon, koji ja i takako dugo spremam i tako dalje. I onda sam skontala da u Beogradu, da su ovdje pare, u stvari. Zato što su moje Čačanke, devojke koje i takako brinu o sebi, a i takako im je potreban još neko ko će da ih, da kažem, još više onako ulepšava i da im pruži još veći spektar tih nekih stvari. Tako da, polako sa tim, već sam ja i počela da radim, ali ono, dok ja ne stignem svoj taj neki perfekcionizam u glavi, kako će to sve da izgleda, polako. Biće to sve super. Naravno. Kaži mi, kako ti provodiš vreme ovde? Je li ti prija Čačak, je li ti dosadno? Ne, nekada ume da mi bude dosadno, ali znaš zbog čega? Samo zato što su ovolike vrućine. Ja ne volim da idem na bazen ili tako ovde, barem ne ovde, zato što se uglavnom, naravno, ovde jeste, nije ovo mali grad. Znači, ako kaže da je mali, ne. Ali, uglavnom, me svi znaju, ne, uglavnom, kažem uglavnom, ali... Pa prepoznati, treba si. Opet je to, znaš, ono, i kada te vide, pa si ono, ne znam, ja da odem na bazen ili bilo gde, odmah je to slikanje ili tako. Više volim da dođem, volila bih kada bi posjetili zajedno sa mnom kod Morave, naše, naravno, reke i sve te kafiće koji su preuređeni, koji su savršeni. To je već onako opuštenija varijanta i to su i koncerti i svašta, nešto što je novo otvoreno. Ali, eto, to je moj neki cup of tea, ali što se tiče tih nekih stvari, ume da mi bude malo onako dosadnjikavo, samo kada, eto, se samo ne preštelujem u glavi, da kažem, e, ajmo sad, danas ćemo da vežbamo ovo, danas ćemo da odemo da, ne znam, nija, kupimo neki materijal, da odemo da razmišljamo, da odemo da vidimo nešto što ima na, što je inovativno, pardon, što je inovativno na nekom tržištu, poslom kojim se ja bavim, jer sve je danas, naravno, sve dostupno, sve je preko Instagrama, sve je preko samih društvenih mreža. Tako je. I onda odeš lepo kod, moram da kažem, Ruskinja koje su fenomenalno u ovom poslu kojim se ja bavim i kojim ću se baviti, ili nekih strankinja gde ćeš dosta naučiti više nego na neke, moram ovo da podvučem, na neke kurseve koje ćeš da platiš i po 750 € da
Ovo naravno, nauči. Ima tako, ima puno. E, ajde, pisalo se skoro da si se otrovala, da si završila u hitnu. Šta je tu bilo? U jednom trenutku ja nisam znala o čemu se radi, da li je to neki stomačni virus ili je bilo nešto, ali ja kapiram da sam se otrovala jer u pola noći sam se probudila sa neizdrživim, znači ja zaista mogu da trpim bol kao konj. Zaista, znači to je nešto, mislim, vidi se po meni. I videlo se, naravno, tim nekim mojim istorijskim događajima na YouTube-u i svuda. Ali, to je bolno zaista, kao da ti neko, ono, fazon 10 noževa u stomak, ono, u zabodu istovremeno. I pozdravlja se čačanska hita, ja zaista moram da se na njih, da se obrusim na njih, malo je falilo da ih tužim. Advokata sam bila angažovala i sve to. Pozovem jednom. Oni su tu, Toto, Maradona. Ja bi ovim apelovala i na ostale hitne pomoći u drugim gradovima jer mi se nenormalan broj ljudi javio i moram da kažem da nisu došli na prvi poziv. Ja sam u trenutku, ja se izvinjavam, moram da kažem da je išlo i na usta i na drugu stvar. Mislim, drugu na drugu stranu, mislim, da znate već da ja u trenutku da sam povraćala da i u tuš kabinu i da sam u trenutku na neki način onesvestala, nisam mogla da otvorim oči. A majka mi je tu, ne želim, prvo sam majku stresirala, drugo, ona žena tri puta manja, niža od mene, hvala Gospodu Bogu, ja sam ono gabaritna, već ona mene žena da podiže. Ja sam došla do trenutka kada, eto, to prestaje, znaš ono kao već, ali ja znam da je već ide i drugi talas. I odmah sam rekla, zovi hitno, ali ja nemam snage, jer ja kada bih uzela telefon, znači sve po... To bi bilo po spisku. Ne, zaista, ja zaista nemam to. I nemam pardona prema tome. I međutim, tu se jedna devojka javila, pa znate, neka popije jedan lek, nije ni bitno. Ono, loperamid, da se kao to smiri, sve, međutim... Izolirali su te. Da, kao, ništa kao. Kao, okej, popijem ja u roku od 15 minuta i to sve ispovraćam i opet završim na isto mesto, nisam mogla tri koraka da napravim, znači naravno i samim tim, posle toga je rekao, zovi opet odmah hitnu i javi mi se tamo neki degenerčina, ja moram da kažem, znači zaista debilčina. Znači oni nisu došli na drugi poziv? Ni na drugi poziv, on je rekao, e sad imate, znate kako, pošto je to bilo u sred noći pa je to trajalo bukvalno 3-4 sata, oni su, e sad će da vam se otvori infektivno. Da sam se otvori infektivno. Ja, ako napravim tri koraka, ja sam doviđenja prijatno. Kamo li da uđem čovjeku u taksi ili tako negde, mislim, naravno da bi se ja odvezla da mogu. Da možeš. Da mogu. Ja ne mogu da prvo ne gledam na oči, drugo sam iscrpljena, treće, potrebna mi je infuzija, potrebno je nešto, znači čisto eto da... Stručna pomoć. Naravno. Nisu reagovali, kao što sam posle toga dobijala milijardu i neku poruku vezano za to. Ja sam rekla ukoliko mi se još nešto desi, ukoliko još jednom se nešto tako desi, a bio mi advokat obavešten i ti koji su radili u toj smeni bi zaista završili neprijatno. Ja sam zaista po tom pitanju, ono, ako neko nestane za to, ako se neko brati javno ne oglasi i nestane na putu tome, mislim, ono, ako ja već imam svoju platformu i mogu na to da eto, utičem, zašto ne bih? I na njihovu sreću, nažalost, možda nekih ljudi do toga nije došlo, meni je već sutradan dosta bilo bolje i ispostavilo se, ali i uz pomoć naravno nekih starih recepata i naravno nečega što sam eto, od majke svoje naravno. Hvala Bogu, sad si bolje. Hvala Gospodu Bogu, naravno. Ajmo sad kratko na temu, pošto evo sad ti pričaju o fizičkom, ajmo na temu psihičkog zdravlja. Da, to je jako bitno. Ti si jedna od retkih ličnosti koja je pričala javno o borbi sa depresijom, o suicidnim mislima, postavljena psihijatru, stručnosti, sve. Sve si pričala. E sad, ajde, nećemo puno o tome, evo, rešili smo da se pričamo, da se zezamo, da je zabavno. Naravno, da bude zabavno karaktera. Tako smo danas u raspoloženju. Da ne plačemo. Nećemo plačemo. Kako tebe je uvek super. To ćemo stavno za neke druge voditelje. Naravno, oni koji izvlače onako iz srca sve. Ja sam osmeh. Kaži ti meni sad, kako se ti boriš, da li i dalje dođu neka depresivna misli, teška misli, kako se boriš s tim? Pa znaš kako, kada si u manjem, naravno u svom gradu, i onda si malo manje izložen u tom senkom socijalnom životu, dođe, naravno dođe nekad ono kao, ali se, ljudi, ozbiljan, ako ste već malo onako se asocijalna, ako ste asocijalna osoba, naprimjer, ja sam postala malo više, ono kao, odvojila sam se, otišla sam u legalu, molim vas, samo nemojte da padate i samo se bavite nečem, pa makar i ovom čašom, pa makar i ovim, ne znam, glupost, sad ja ovom
tražite negdje nekakav hobi, čitajte bilo šta, iako ste vi u sobi, iako ste vi u sobi, nemoj da se zagledate, ne znam, nija sada, mislim, ne kažem da nisam, da. Ali sada u neke te filmove ili tako, ne znam, nija, pa onda da. Još više da upadnete u to neko, ne, izlazite napolje, šetnja, pa makar sami, pored vode, ako nemate vodu u svom, naravno, gradu ili bilo gdje, šetnja kroz šumu, šetnja, bilo kakva šetnja, muzika neka opuštajuća. Verujte mi, to je eto, jedini, da kažem, spas i naravno poslom kojim se bavite, ukoliko vam je jako stresan, malo se odvojite od svega toga, malo pokušajte da kanališete to i to je jednostavno, eto, ja sam se tako, eto, da kažem, ovdje izborila, ne kažem da se neće desiti i ne opet da ne zapadnemo, naravno... Dobro, to je sve normalno, da, naravno, i pogotovo što ja težim uvijek perfekcionizmu i ukoliko nešto ne ide po mom planu, to se naravno eto, odražava i na to moje psihičko, znaš kakav je to dupli Jovan, to hoće sve sad, odmah, znači ne postoji drugačija opcija. Ali eto, ja sam dosta pričala o tome i mislim da ću, pošto mi, evo, pomenula sam ti da lajvam na TikToku i da sam počela da lajvam, mjesec dan lajvam. Postigla sam nekakve uspehe koje, to jest ušla sam u neku tamo A ligu, ne, ja to ništa, meni to Bravo. Ništa nije bilo jasno. S obzirom da neki jako dugo lajvaju, pa im treba to, ne, tako nešto. Ne znam, ja zaista ne znam što se zanimljivo. Ali ima zarade na TikToku? Ima? Znači, ne lažu ovi što pričaju? Ne. Ja zaista poštujem, tek sam sad skontala i mislim, ne treba ti tu nešto pretjerano da ti kontaš, ali mislim Samo da ti kontaš. Samo ti treba podrška ljudi da ti giftuju. Da, ne samo podrška ljudi, nego i ti, tvoj odnos sa njima. Ne možeš ti sad samo ovako blejati kao, e, hoćemo li ovo, hoćemo li ne. Moraš imati nešto u sebi, moraš da ljudi nešto prepoznaju da bi te to zgotivili, da bi eto, to se sve to tako dešavalo. Naravno, svaka čast ljudima koji se jako dugo bave time, ja sam zaista vidjela da tu ima ljudi koji su jako dugo posvećeni tome, znači čak i godinama. A što ti ćeš onima što samo ono, moljaka, šaljite ruže, ajdemo, ajde. Dobro, ima mečeva kada ti kao ne, Dobro, kao naravno, moraš malo da kažeš, znaš, ono, ali ja to pustim muziku, pa krenem da se slađe, ja zaboravim na meč. Ako ti me ne veraš, ja zaboravim na meč i onda kao, šta je ovo, i onda kada vidim nekakav gift, kao dete neko, znaš, odreagujem, vidim neku žirafu, vuka, lava, da. Macu, pa vidim neke, ne znam, nije, labudove, mislim, Bože, sad ću, jednom live-u sam rekla, jo, vidi labuda, znaš, ono, da, to sad, eto. Zanimljive reakcije imam na, ne, kada prebacim, ono, kao imaš repeat, kao na taj live, tako da kažem da na tom, to ću ti usporediti sa realitijem. Mm-hmm. Zašto? Zato što ljudi tamo prave fake svađe, ljudi tamo rade, ono, dogovore se pre live-a, ono, znaš, kao sad ćemo da napravimo kao tu neku fake svađu, okej, okay, svaka čast, to je neka, ne znam, nije, možda neka stara, neka starija ona metoda, ali... Uspijem. Okej, okay. Ja ako se svađam, ti sam znaš, ja ću se svađam, ja ako ću nekog dopljujem, ja ću da dopljujem na sva usta, u smislu da ima pozadine, da ima nečega, to ćemo se dotaći kasnije. Sad ćemo. Sad ćemo pljuvati pa se vraćamo. I samim tim, da, ima, postoji mojakanjam, postoji itekako, ono, znaš, ono, kao, baš sam više vidjela jednu osobu, koja je ovako, znaš, onako baš, onako, da se vide, ne znam, i to su, to znači, haos i kao, što smo radili sad? Ja sam se ja sređivala ovako za live, a ja dođem na live, ovdje ovako, repić, znači, kao neko dete, znači, Bože, sačuvaj, znaš, ono, zašto, I nebitno, i to je ono, ne znam nija koliko coinsa, ne znam, to su sve jurnjave, ali nije to poenta. Poenta je skupiti te neku ekipu, te prave ljude. Da bude to i zabavno. Ali dobro, da. Povezano za TikTok, baš sam pričala i vezano za te neke stvari, ali to ćemo sad naravno. E, ajmo malo sad da opletemo, hoću da vidimo, da opletemo pa se vraćamo na tebe. Ne, naravno, nikakav problem. Vraćamo se. Ajde ovako, hoću prvo čujem šta će mi kažeš o Adaktaru, evo. To je tvoj, kako se kaže, sugrađanin. Da je Adaktar ili Marjanović ili Đokić, šta je to? Koje je prezime? Morat će da se uzme DNK. Ja ću vam samo toliko reći. Jer ovako, cijela, ja ne zovem tu porodicu Adaktar, ja zovem porodicu Adams. Zato što su se svi ono, džuture, što se kaže ovdje ovako u našim krajevima. A daleko bilo prekrstili. Mislim, nije to daleko bilo, pobogu, naravno, ja sutra hoću da se zovem Vanessa, ja ću se zvati Vanessa ili Georgina ili Nini Bit. Mislim, to je moje pravo i moj izbor. Ali cijela ta porodica i cijela ta
da kažem, temelj stvaranja te porodice i Bobane, majke, koja je ovdje harala. Sad to shvatite kako god. Čuli smo, raspitivali smo se malo. Da, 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 harala u tom nekom periodu i nema zaista onako, dopadljiva je žena. Vjerojatno bila još više dopadljivija tad. Da li je pakosna, nije pakosna, u smislu da li je davala, nije davala, ne znam. Da. Mislim, znam, ali ne, ajde, kao. Znaš ti sve, ja. Znam ja sad gdje djavo spava što se toga tiče, ali ne volim što su, zaista, neki ljudi će sada reći kao, kao Jelena je isto to, kao šta ona ima da govori. Ju, istina. A nije ti bar ne glumiš, ali pazi, ja zaista ne glumim. Ja zaista, on dođe tu sa nekom vilicom ovakvom, sa nekim zubima ovakvom, sa nekim... Okej, ja to razumem, ali... Ali dolaze oni ovdje dalje, a? Ja nisam ovdje jako dugo, mislim, jesam sada, ali ja mislim da ne dolaze. Da ih njih sramoto, dakle su. Misliš? Da mi čak ne pominju, dakle su i čak, ali da. Naravno njihov akcenat, ovaj naš čačanski akcenat, ne može da se nikako izbaci i to mora. I to kada se pomeša sa beogradskim akcentom, pokazalo se njihovom onom realitiju, da to, ja sam vrištala od smjeha, to je itekako loša gluma, itekako to. Ja sam rekla, Marko vrati, Marko, ja ga zovem Marko, naravno, zna se zašto ga zove Marko. Pa mu pravi vrati, Marko. Dobro. Vrati zube domu kulture Čačak, a i periku u Narodno pozorište Čačak ili domu, ono, mislim, naš ono... Ček, ti si rekla dom po tebi nije pravi muškarac. Ne, nije, on je za mene, on je deklarisani gej. Aha. Javna tajna, da. Da, i nažalost, ono, mislim da je sve tamo pod ugovorom. Znači njegov brak, ova deca, čekaj, ona je sad četvrti pa put trudna. Pa čekaj, mogu je da zatrudnim sa... Zašto ne bi ja mogla da zatrudnim sa... sad ne znam koji bi mi se svidio onako, a da je... Pa neki hollywoodski glumac. Ma svi su oni su, kako se kaže, sestrani. Aha. Naš, hollywoodski glumci. Dobro. A, na primjer, sa ovim iz Prison Break-a. On je dečko, znam da je gej i ono, mislim... Dobro, i da. I eto, to što ja ne mogla, on tamo stavi neku čašicu, ja to samo, kažem, širim, stavljaj i to je to. On je pričao o tome da hoće surogat majku, da ne bi ženi... A ne, ne surogat, ja bi da, to nešto, rekao, to je veštačka poplodnja. Ali on je rekao, jesi čula njegove komentare koji su mnogi usudili, tipa, da ima omiljeno dete? Da su trudne žene, ono, grozne, da neće da mu žena... Nisi to čula? Kako niste to videla? Ne, naravno znači, da nisam, ima... to je meni onda najvratnije muško koje ne treba da ima žena. Baš je, on je baš gostovo kod nas u pretresu na hajpu. Koja je pljuo ženu koja ga je rodila. Sam ti pljuo ženu koja te rodila. Pljuoš sestru ukoliko imaš... Ima ih. Pljuoš samim tim baku, tetku, bilo koga i sad kao tebi žene trudne. Izvini, molim te, šta je to tvoja majka uradila? Mislim, ono, hat pu! Ona devojka iz onog poznata hatu. E da, šta ona kao, ispljunula ti, ti si nastao. Mislim, ne razumem. Zašto? Čemu to? Jesu li oni stvarno tu, da kažemo, odrasli, živjeli u velikoj bedi? Baš se pisalo da je to bilo baš neko siromaštvo, ne? Pa ja mislim da nisu, baš da nisu živjeli u nemaštini, ne bih rekla, ali da se on krio se. U smislu da su, kao da su ga krili, kao da su ga držali po staklenim zvonom. I ja moram ovo da otkrijem. Nadam se da se moj... Slobodno. Tetu majstor neće ljutiti, ali dobro, neću njega imenovati. Naravno, to je bilo pre ne znam nijak koliko. Ja sam vidjela prepiske. Dečko je odavde, pišačka. Neću više ništa reći. Bila neka afera, neka ljubav, romansa? Ne, nego je tom istom Marku Adamu, Marko/Adam. Je pomogao na početku same karijere vezano za mašinice. Naravno, taj moj drugar je radioš i ovdje i radioš i u Nemačkoj ili bilo gdje preko, jer je vrstan umetnik. Naravno, to je izašao u susret. Čovječe, mi smo naši ovdje. Mi smo dosta povezani u smislu ono kao pomoći ćemo. Pa znam, pa manji grad. Naravno, manji grad nego Beograd, da. Ali, ali opet ja nekad umem da kažem da ne postoji veće selo Beograda. Zato što sam prošla kroz tako nekako tu, da kažem, estradu. Ili je estradu ili je estradu. E sad, ostao je dužan za taj, ne dužan, pardon, naručujete neke mašinice, da ne kažem ime, taj moj majstor, taj moj prijatelj, prijatelj se drug,
mu izašao u susret i ne znam nije da li je trebala tu neka, otko znam, da li cifra da se uplati ili da se ne znam nije šta već, da li da naručuje, šta već, on mu je sve to objasnio. I onda samo ide sin i blok. Znači ti čoveku koji ti je to pomogao na samom početku, objasnio kako se koristi to sve za što si ti kasnije postao kao bog. Bože, prosti da neko sebe zove, ja se izvinjam, neću da se krstim. Zato što, naravno, gledaju svi ljudi. A na taj način su i uspjeli zbog kontroverze. Da kažemo. Uspjeli. A gaženje preko mrtvih mogu jedu uspjeli. Znači tako su uspjeli? Pa, nego kako? Pa ne znam, meni je to čudna priča. Mislim, barem ja, naprimjer nekome da... Nisam tako vaspitana. Nisam vaspitana da, mislim, po samim menjanjem identiteta i imena i uzdizanjem, da bi pravljanjem palate i ne znam nija čega. Zašto ti imaš potrebu da na bilo kojoj nacionalnoj televiziji sebe toliko uzdižeš, a znaš kako tvoji ljudi žive u tvojoj zemlji? Mislim, što sam ja sad trebala da pričam kolika je, ne znam, zarada bila tu, kolika zarada, koliko sam najveću zaradu u životu primila, naravno, legalnim poslom. Da. Čak i preko tog sajta koji sam se bavila. Doći mi do toga. I sad ja trebala da pričam tu ljudima koji, možda sklapaju kraj sa krajem ili bilo šta. Plus sa onim nadobudnim nekim stavom koji nema temelj. Nema temelj. Jednostavno, on je za mene velika sprdnja. On je za mene dečko koji, okej, možda on tamo ima ekipu svojih zato što su to ljudi koji su eto kao tam misle da su naši isto na nivou, okej, naravno neki jesu uspešni, neki nisu, ali ajde kao, ajmo svi džuture da se skupimo pa ćemo biti još uspešniji i onda će on ne znam nija koliko obrve raditi, ne znam nija neku nebuloznu cenu, mislim što je zaista ne znam nija ono. Kao da šta radi, ubacuje nekakve zlatne niti u obrve. Mislim, ne volim u zemlji u kojoj radiš, u kojoj si sve stekao, da stare ljude koji su ti pomogli da kao izbrišeš, da sad svoj prošlost izbriše te i onda kao stao startujete s novim nekim životom, kao da vas niko neće prepoznati, kao da vas niko ne poznaje, kao da vas niko ne zna i kao da ne zna šta ste radili u prošlosti i kao da eto, eto, ne znam kako ste se obogatili. Ali, znači, oni su rečili da budu srpski Kardashiani. Samo što... S AliExpressa, da. Pa AliExpressa, da. Pa s AliExpressa, pa bukvalno AliExpressa ili Temua, pošto vidim da svi kupuju za vreme, ne znam da li reklamiram tu. Ali to je inače, AliExpressa plus shipping, znači nemoj da vas Temu zavara. Dobro, ajde, dosta o njima, mislim da smo im previše i dali vremena. Previše. Ajde, mogla bi ja do preko sutra, ali... Ajde. Neka. Imamo druge stvari. Imamo druge. Ajde ovako. Reci ti meni... Sad će to bude Jelena, kome ti šta pričaš, kome vi dajete medijski prostor i to. Zaslužila ti medijski prostor, jesi, Boga mi. Ajde ovako, šta ćeš da nam kažeš sad o Aleksi Caru? Znači, to bi isto vratno mogla pričaš do preko sutra, ali... Šta si spremna da otkriješ? Pa, znači, ja ti postavim kao potpitanje, znači sama pričaš. Možeš, naravno. Mislim, samo želim da kažem da sve ono što sam ja iznela da. Kod vas, evo ja mogu sada da vam pokazati. Sve imaš dokaze. Naravno da imam sve dokaze, imam sve napisano, imam sve dokazano, imam sve pozive, kada, šta, kako. Ali nije to bila poenta, ja sad, mislim, to je bila poenta kada je on bio već jako bezobrazan prema meni. E, onda ćemo da se igramo tako, ćemo bezobrazno, igrat ćemo se bezobrazno. Ali sada kada se sve to završilo, kako se završilo, znalo se kako će se završiti. To je, mislim, samo malo man čovjek nije znao kako će se to završiti. Nije mi se svidjelo to što je, mislim, kakav god, sad ovo kažem sad jednu stvar, kakav god on daje, a i tekako je, je ona objavila valjda javno da on ne daje dinara za čerku, da? Čerka, da? Da, što je jako ružno. I da ne daje, to je otac svog deteta. Znači ti mu poručuješ care plaća alimentaciju, a? Ne, a ne. ne. Ovo poručujem njoj, ne pljuj čovjeka s kojim si imala dete i s kojim si čurko jedna. A misliš da Aleks ne treba njega da pljuje? Ne treba da pljuje. I da nije plaćao, okej, ne moraš to javno u sred live-a na TikToku da kažeš da nije davao, ne znam, nija dinara za dete. To rešiš na način na koji rešiš, a to je dušo sud. Sud. Advokat, iskeširaš advokata, a ne lajvaš po TikToku, razumeš li imaš malo dete kao još i neke i ne znam ni ja tu kao neku istinu otkrivaš ili ne otkrivaš. To je meni jadno. To je meni zaista jadno jer kako god, ja jesam pričala svojim bivšim
partnerima i sve to stoji, ali ja sam pričala istinu, u smislu, ja s njima nisam imala niti brak, niti decu, niti bilo šta. Otac deteta je nešto drugo. A što se tiče njega, i to da je valjda našla već nekog drugog brata, mašala, mašala, kad si već stigla i tako dalje, ali dobro. To sam... Ti si upućena bolje ovdje u Čačku? Nisam, to sve stiže do mene. To ti ljudi pišu, sami. Ajmo što je... Kad si to TikTok svetu, sve stiže do tebe. Pošto je široka tema, hoćemo post pitanja. Da, naravno. Aj prvo ovako, rekla si, kakav daje, kakav je car zapravo? Kakva je to osoba, ukratko? Ja ne mogu da kažem da je on loš lik, ali je mnogo iskompleksiran. Moram da kažem da, kaj kažem, ne mogu da kažem da je loš lik. Nije loš lik. Pokazao se milion slučajeva da ume da stane iza, da kažeš, partnerke, da ume da, eto, kao, bude džentlmen, ali on to sve posle kasnije bukvalno naplati. U smislu vređanjima, u smislu, ne znam, nija tim nekim omalovažavanjem, tim nekim, ne znam, nija ponašanjem koje je kad katastrofalno. Ali ono, to je valjda neki njegov džir, ja to ne volim. Drugo, Filip Car kao Filip Car, mislim, u njegovim osobinama, da li on, ono, kako se kaže, duhovit ili nije, okej, meni jeste duhovit, ali to ne opravdava. Ja takve tipove muškaraca ne volim. Moj iskren tip muškarca, u smislu odnosa sa ženom, baš nasuproti, jeste Dejan Dragojević. Ja njega poštujem, zaista, i Dejan Dragović, ja smo, eto da kažem, mislim, nema veze sa ovim, mi se znamo jako dugo, mislim, ono, u smislu, bili smo u realitima pre i davno i tako dalje, tako dalje. Totalno suprotnost. Čovjek koji će da stane i da, ne znam, nija neće da omalovažava, u smislu, eto, kao na neki način, ni desetinu onoga što je, na primjer, možda ta žena zaslužila. Tako da, Filip Car je jedna velika, mogu da kažem, s jedne strane mogu da kažem cavulja, neću da vam, mislim da se ovo neće bipovati. Neće. Zato što pričaš jedno, radiš drugo, onda treće, pa onda vidiš, ono, razumeš, razvezeš pod nekim supstancama, razvezeš jezik na TikToku, pričaš gluposti. Mislila sam da će ga ovo dete promeniti, sad nadam se da hoće, dalje imam tu nadu u ljude, ne znam kada će da ispari. Pisalo se, a mislim da si ti potvrdila da je pisalo ovdje, da je u nekim dugovima. Iskreno, koliko sam i o kome sam sve pričala, našla Jelena. Pa da, našla Jelena zato što ih sve onako čita i znam ih, i znam celu tu pozadinu. Da, dugovima sada trenutno ne znam, ali znam da ne izlazi iz kuće. Da ne izlazi, gospodin, pa verupušću, zašto? Aha. Pa mislim, sa toliko ljudi se zakačio, sa toliko ljudi preti javno, toliko ljudi, ne znam, mislim, čoveče, daj, ako već pretiš javno, znači, pravi šmeken, pravi muškarac, a to ću posle možda i čak i da pomenem za jednog drugog džilkoša, indijanca, ozbiljnog indijanca, džilkoša, znači, ono, mušku mahalošu, pravi šmeker, neće da preti, neće ništa, ono, nego kao, noš, zna se kako se te neke stvari rešavaju, ukoliko želi da ih reši. Ali pravi takav neki šmeker, opet da kažem, neće spasti ni na čiji nivo. Ne, on kaže lagano, brate, ili će se, kao što on ume spustiti, on to nije. On to nije, tako da, jednostavno, mislim da te pretnje, te neke njegove sunovrati, pa kao, pustite me da se izborim sam sa sobom, pa... Sačini se ti bro druže boriš, s kojim sobom se boriš, time što ne znam i dalje komentarišiš reality u kome si učestvovao, pa ti je ispran mozak i dalje napadaš neke ljude koji su valjda sad bili novi reality učestnici pa su ušli preko njega, pa onda javno, ne znam ovo, ne znam ono, šta želiš? Okej, care, idi live-uj, pusti, care, evo, care, idi live-uj, idi se... Idi zarađuj za leba i za život, pošto zanat u rukama očigledno nemaš, nikakav, sem te duge jezičine. I, brate, dobro, od toga možeš se zaraditi. Jezičina duga je i tekako dobra. Ali, brate, ono, ima tu neku harizmu, neka ga ljudi koji ga vole, tekako neko ga prate, nek rade šta god, ali što dalje mu lepa kuća. I sad ovo kratko, ti znači imaš dokaze da je on tebe muvao dok je ona bila trudna, ali tako? Da, ne samo dokaz da me muvao, nego dokaz da je bi postojao i poziv gdje on meni onaniše. Znači baš i taj, da se vidite. Aha. Vidjelo ja sve. A ti si odbila?
tako? Odbila se, se vidiš. Odbila sam. Ne, to ne, on je bio tamo. Dobro, nisi se. Ne. Gdje je bio? Znači, evo, da znaju ljudi, nisi se videla s njim. Naravno da ne. Ne. A bio je crni pojas treći dan, ja to volim da kažem, crni pojas treći dan, to je treći dan već kako koristi neke nedozvoljene substance. Crni pojas treći dan. Jao, strašno. I sigurno ono, nije spavao ko zna koliko dugo i sada znaš kao da bi to sve, ja ne znam pojma, on je mene zvao jednom, drugi put, to je bilo, ne znam, u sred dana. Ono. Ja sam odbila jednom, odbobila drugi put i onda kao treći put sam se javila i onda on tu desi i vidim ja kuda vodi taj razgovor. I smijem se, ja sam pokušam smeha, rekao ajde bre, brate, naš ono. Ja nisam luda, ja razmišljam otprilike da to ne bude snimano, pa posle kao ja ispadnem nešto tu. Druže, imaš ti tamo svoje, kako, šta, mislim, devojka živi sa tobom. Ja nisam znala tamo da li živi, ne živi, nemam pojma, nije me ni zanimalo iskreno, samo sam gledala svoje da ogradim, da ne budem u tom. On je tu počeo se smije, pa kao jeco i opa, i ispade. No da. Jokson i onda kao, brate, znaš, kao. Ja u čudu, ja od čuda, mislim ne od čuda, ja kao toga nisam vidjela, mislim ne od njega, nego nisam vidjela, ajko je trt. Pun mi je inbox takvih. Ja. Daj Bože, samo da prestanete, mislim sve ću spokačiti na story. I, i onda on kao tu koji krene, pa ajde malo, znaš, kao pokaži. Pa kao ovo, ne rekao, care, brate, znači, ono, znaš, što ga nisam smatrala, zaista ga nisam smatrala takvim likom. Ja. Bio mi je gotiva, moja keva ga gotivila. U to ono, smijela mu sranjala, brate, ono, nemam pojma, ne znam, to je mene jako iznenadilo i to je meni bilo baš onako, ono, ja sam se zaista sve vreme smijela i onda je bilo kao samo prekid i uđenja prijatno, nemam još šta tu da... Ali, nažalost, da se priča o teglu u medijima i naravno previše. Da su tegle, naravno, zato što je on bio jako bezobrazan jer sam ja, naravno, joj, kako je to tad bilo. Evo, pogledajte sad na situaciju. Kako je to tad bilo, kako je to sad? Majku mog deteta. A šta sad? Pljuješ majku svog deteta. Ne razumem, znaš ono, nemoj mi te duple aršine. Znači, znalo se kako će se završiti, znalo se kako je, eto, mislim, počelo, pa jedna, pa druga, pa tu negdje u trudnoći, šta je se desilo, sama ona zna zbog čega si vratila, taj kakav kontakt fizički, psihički, uglavnom fizički verovatno je bio, nije verovatno, nego sigurno. Provereno i vratila se žena, nije htjela da ga ima zabranu, ne znam nije što već. I onda ti meni dođeš i prosipaš priče majka mog deteta. Majku tvog deteta ruku da osjećaš, a ne da podigneš. Znači, sram te bilo. Tako da, razumite. A sad da li on plaća, ne plaća, mislim, ja veram da on to plaća alimentaciju, ali njihovi problemi... Njihova stvar. Noći ajmo dalje, njih smo previše dali vremena. Da. Ajmo sve oko druge, ajmo malo kraće njih. Ovako, Fran, da li je Fran prevario Lenu Kitić s tobom? O, jako mi rođi, ja u svakoj čorbi ima. Ti svud. Bog te mazom. Ne mogu da setim da on... jeste prevario yes. sa mnom. Jeste, neću da lažem, nego taj tog perioda kada, kako, kako, šta... Ja mogu baš da se setim naš onog... Ali znači jeste. Da, pa jeste. On je tad bio sa njom. I još jedna velika... Bože, sačuvaj. Znači, gdje mene nalaze ti ljudi? Nađete uvek. Devojka koja je iz Nemačke. Mislim, piše da je iz Nemačke. Naravno, na Instagramu. Lepa devojka, crnka nekakva. Nekakva crnka. Cijela je setovirana onako i vidim piše, ima i naše ili... Znači neko naše poreklo. Naše poreklo, tako je. I vidim i stvarno ona meni lajkuje, ja njoj lajkom, ona meni lajk i naravno zapratimo se. I sve super, vidim da je devojka onako i lepa, i ne, mislim sad ne znam kakva je lično, ali ono... Komentariš na meni slike, komentariš na njoj, zaista znaš ono, eto. I ne znam da li mi izašao na storiju, jednom, drugom, vidim Frana na storiju. Yeah. Da li mu je to devojka? Druže, šta mene više tvoje devojka? Obani me te se više! I samo unfollow. I samo da kažem odmah sad ovako, bani, demante se mene znači, više. Znači ti si baš magnet za te neke nesreće ljubavne parove da leče svoje frustracije na tebi. Ili njihove devojke koje mene prate, pa zašto ti mene pratiš ako ti je Fran dečko? Vole da leče frustracije na tebi ili neke popuste nešto? I to je na kraju, znaš kao ono, prvo se nije prikazivalo, pa da nije vole, nego za čemu? Čemu to što je bilo, bilo je bre čovječe, to što je bilo, bilo je zato što sam ja tako htjela. Ili on, a u tom trenutku ja stvarno nisam imala ono, pojma kakav je taj njihov odnos, mislim na Lenu i na njega.
Pa posle toga sam saznala, još ti meni tu nešto kreniš, rekao, ne možeš, druže, kod mene nekažnjeno ne možeš da prođeš. Kad si bezobrazan, ne možeš. Bravo. Aj sad ovako, Zarina. Jao, znači, sviđa mi se što je tvoja reakcija na sve njih. Znate vi koliko sam se ja spremala za ovaj live, a vi meni ni 20 coins da bacite i ovako. Znači, to je Zarina. A to su mi poslali jer su ima dosta ljudi koji se smeju, razumeš, tako tim nekim stvarima i koji su eto pratili tako te sve neke situacije i onda kao naš ono one zube ovako, a je ovako bela kao a moja gestorba. Yes. Uradit ću ja zube, nije nikakvo. Dobro su ti zube. Ja imam svoje zube. Čekaj, znači, ono, ali kod tebe, Jelena, kod tebe su neke duge priče, neke turske serije. Budi bukno. Znači, vi ste se družile, to. Može se reći. Onda, ti si nju raskrinkala, donala, žirala kao, da, kao, da je ona, između ostalog. To me najviše zabolilo. Da, da je ona, unutra ja ništa nisam znala u tom, mislim, znala sam preko Lune, jer sam videla da Luna često izlazi napolje, kod, naravno, svog psihijatra, ili gde već, i ove, pošto ih izvode, naravno. I samim tim videla sam da se Luna distancira od nje. Shvatila sam da nešto nije u redu, ali ja nisam mogla odjednom kao, eto, kao tu, ali već je počela jako negativno da utiče na mene i to se nije... I onda kao taj kancer, ne možeš ti meni druže, meni otac umrao bukvalno tada 6 mjeseci pred svega toga i ti meni prosipaš tu priču, pa ne znam nija šta već i ja, ali ti to tamo ne znaš u tom tamo nekom pokojnom realitiju, ti to ne znaš, razumeš, znači ti nisi, ti si ono okružen iluzijom. Dok ti ne kažu tamo, izađeš jednom, naravno na nesreću izađeš pa ti kažu, alo bre, budal, dozovi se sebi, nemoj, razumeš ono. 15.000 tih, ne postoje taj savjet dok ti sam sebi. Pa makar i posle 5 mjeseci skontaš da ta žena nije normalna. Ta žena nije normalna, da ta žena je attention, prvo drama queen, onda samim tim attention freak, ono želi tu pažnju, pošto, poto, pa makar ne znam šta je izmislila o sebi. Ona je došla sa tim nekim zavojem ovako, vezano za pevača Dada Glišića, sa njim šta je radila, šta je uzimala, šta je... Pa plus za Alena Hadrovića, to sve imaju, postoje prepiske i to i tekako može da se dostavi. I ovo je, naravno, i portalima, i naravno vašoj televiziji, hvala Bogu, uvijek prvima. Eto, i samim tim, ta slika, pa onda dogovaranje gde je taj apartman, pa tata, ja sam to sve znala. Ona mene zvala tada kao, eto, jedno smo dobro, posle te zadruge gde ona mene kao, zari ti da mi izdaš? I onda, brate, dolazi do situacije kao zove me mrtva pijana iz tamo nekog, u samom centru Beograda, ovog kafića. I samim tim kao, imaš li da mi daš, ona od mene traži lekove za smirenje. I sad, ja ona koja vidim pije pivo, pije ne znam nija koktele, urla tamo, sa još jednim drugom, drugom nekog koga je pokupila. I joj, mislim, ne drug, ne mogu tako da kažem, ali on je njoj pomogao na kraju kada se ona onesvestila tamo sa svim tim. I ona, tu i dolaziš ti meni tu sa pričom da ti kao strani državljeni dolaziš u Novi Sad i primaš kemoterapiju. Znači sve si provalila? Ne znam da, pa ne da sam provalila, ne da je mi ona posle preletela nekim tužbom. Pa je onda govorila, nije mogla da se pohvatava tim pričama i od svih tih svega toga što je koristila. Ne znam što je koristila, ne zanima me. Ali znam, čula sam da je koristila sve i svašta. I samim tim ti dolaziš tu meni, ja ću tebe da tužim. Izvoli majstore, ajde tuži me, ajde jedva čekam tu tužbu da mi dokažeš da si imala sve što imam isto telefon, rak pankreasa, rak, ne znam, creva, da su joj povadili ne znam nija šta sve, duže, pa ti ne bi bila živa. Bez pankreasa ne može živjeti. I to je mene pogodilo zato što je moj otac bolovao toga. 4 godine ja se sa tim nosila i onda kada me već puklo to sve, ja sam onda sve to iznela. I ja toj ženi se ne može verovati. Evo sad se razvela od ovog Izatine, s kojim je kao, ne znam ja nešto šta je već tvrdila kako on nju prevario, a u stvari ona je sad sa opet sa nekim sudom. Boga pitaš koga se puta žena udavala. Turske serije. Mislim, bukvalno, znači, turske serije. A ja gotivim turske serije, što najjače fora. Pa dobro, vi živite turske serije. E, ajde ovako, pomenula si Lunu. Da. Zašto je tu puklo drugarstvo? Šta sad misliš njoj nakon, eto, toliko godina? Sada, trenutno mislim u njoj sve najbolje. Boga mi, zaista, mislim zaista u njoj sve najbolje. Znaš zbog čega? Zato što je to izašla, ostvarila se u onome u čemu je najviše želala, a to je da bude majka. Da. Ostala je sa Markom,
I to mi je, Marko je jedan jedini dečko koji se suprotstavio toj produkciji. Sami vi znate kojoj. I ono, ne znam šta se desilo vezano za to. A sada šta mu se desilo, to sam čula... E, od... da, on je hapšeno, videla se zbog komšija. Jebo. Sad, ne znam, preti možda koliko godina zatvora, kao tužilaštvo, ne znam, dve godine zatvora, sedam, tako nešto. A, brate, stvarno. Da. To, eto, majke mi to nisam znala, Boga mi to nisam znala. Znači, sa lunam si... Samo zbog toga zbog što... Zbog jaja. Da. E, bre, Marko, da li si normalan, brate? On je meni bio, majke mi, zaista jako realan, on je meni, uvek tamo prema meni bio okej. Okay. Luna je prema meni bila okej, okay, međutim, verovatno kada je primala te neke spolne informacije, tada ona se distancirala od ove prethodne koje smo pričali, Zarine. I samim tim, ono, kao ja sam primetila to da se ona distancira i ono, brate, znaš, ja sam samim tim, ajde, kao ostala s njom do kraja. Čak sam i posle toga i apelovali da se glasa za nju i sve, Luna je mene, i na kraju, ono, kao svi postanu zvezde. I sad ti zaboraviš sve to što si proživeo s nekim 6 mjeseci unutra i neko ko ti je davao podršku, ko ti je bio rame za plakanje, ko ti je bio tu kada te vadio iz nekih govana i situacija i priča koje si pričala kako si napolju nešto radila s nekim drugim. Da, i postoji to. Dobro, da, nisi ništa čula. Idemo dalje. Ja sam rekao, dobro. Da. I onda tako tu neke stvari i samim tim, okej, okay, dobro, ja to je ružno da govorim i ona je majka sada, znači nije ne, ala, ajde, kad smo se već dotakli te teme. I mene jako to iznerviralo što se sve uzvezde, što se sve, to mi se desilo drugi put, jer isto iz prvi put je bilo sa nekom prvom tamo pobednicom, o kojoj neću ni da govorim. I ovaj, jer ono kao, mislim, nebitne pomena, totalno otišao u anonimuse. I samim tim, ono, ja sam, pazi kad sam sad ja više ono, u tom nekom vinku, nego ona završava privatni fakultet, ne privatni, pravni fakultet, tu ne znam nijakoj godine života. Mislim, tebe vidio, šta ti je, okej, okay, razumem, ali šta ti je. Svako nas može da ume da unajmi dobrog advokata. Sve u svemu, meni se to kod nje nije svidjelo, ja sam tu ono, neke stvari videla. Nešto sam je javno isprozivala, da, nešto sam rekla da, što je bilo, da se ne tušira, jel tako nešto? Da, rekla si bila da ti se ona gadi, baš nešto. Dupe više, znači, više me je ono prešao preko glave, shvatila sam sve što se dešavalo, dobila sam sve informacije šta kako se tu dešavalo. Da je dosta tu ljudi povlašćeno, da je to dosta stvari namešteno, da je to dosta stvari, ja tvrdim, stojim za toga, da je dosta stvari tu, da svako ima svoju... Istina! Evo. Svako ima svoju ulogu, ja se izvinjam, ja pričam i nogama i rukama. I da jednostavno morate da shvatite da se guraju favoriti, da. Guraju se, peru se. To je tako i to nikako se vidi. Drugačije. To se vidi. To će se vidjeti na sljedećem primjeru od ove dve. Sad ćemo doći. Evo ovako, ajmo sad doći da te pitan za dve bivše, da ima da su i dalje bivše drugarice. Ajde ukratko, prvo. Anđela Veštica, mnogi to vratno pitaju za nju. Da li se i dalje družite? E, ovako, za Anđelu ja moram ljudi da kažem nešto. Anđela i ja sam starija od Anđele 5 godina. Anđela je jedno dete koje, dete, koje je poraslo uz mene, moram da kažem uz mene jer sam starija. Anđela nije imala ni malo lako život, to se zna. Kako rasta uz mene, mislim, samim tim kako sam krenula s mojim džuskanjem. Šta je ona imala u prošlosti, to je bilo tada ono kao wow, ali to ne, mislim, bože, sad čovjek, kome to, evo sada, danas, sad danas je to više ništa, nije, to nije tabu tema, da. To je tada zaista bila tabu tema, kao wow, to je onda, to, devojke koje su radile sa nama, ja sam im bila šef, ja sam rekla ne, ili ćete da je prihvatite, ili se vi sami nosite sa gazdom, pošto sam ja njima eto, to odgovarala. Naravno, sve su devojke naravno prihvatile i mi smo se sve zajedno družile, to je bilo baš onako, ono, da kažem, eto, i naravno, svim tim družbama, postoje i svađe. Naravno. Ja ne mogu da kažem da to nije bilo i pljuvanja, da to nije bilo i razaranja drugarstava, da to nije bilo svega i svačega, da to nije bilo i ne znam nija tu nekih i kontakata kako psihičkih, tako možda i fizičkih. Ja se time ne ponosim. Sada kada stanem posle ne znam nija koliko godina druže, šta će to nam, ali dobro, opet je to deo odrastanja. Da. Anđela i ja smo se čuli, evo da skratim priču, pre par mjeseci i od tada se čujemo svaki dan.
Evo, malo pre me zvala, evo, malo pre sam je, ono, znači, bukvalno rekla šta i kako. Nadam se da ćete sa njom uskoro napraviti isto intervju. Nadamo se. Ona je jako zanimljiva osoba što se svega toga tiče. Ono, postala je, u smislu, ono, malo više otvorenija prema novinarima, jer ona ne voli da se toliko otvara. I to je jako pametno. Plus, to je jako pametno s njene strane i ono sve i ne volim da priča ovako da laprda kao ja, ali dobro, ja to volim pa volim. Ma dobro, ti si zabrinuta. Ne volim pa volim, ja... To je deo tvoje ličnosti, moramo kažem. Kalimero, ne voli ono, kako se kaže, ne voli nepravdu. Nepravdu. Da, to je deo moje ličnosti. Ajmo za drugu, bivšu drugaricu, ti je na iPhone. Jelona? iPhone, Samsung, Motorola, Huawei, onaj, Xiaomi. Evo, levi dlan. Polomiću večeras na TikTok live-u. Idemo. Dobro. E. Šta je tu bilo? Šta je bilo? Pa... To je za mene... Znaš ono? Ne mogu da ti... Droplja. Aha. Šta je reč droplja? Šoder. Šut. Dno dna. Ono ispod... Ono blato. Čima se gradi... Čima se ima u farmi, ono... Staviš onako ono blato, pa staviš još i ono, ne znam nija, seno, pa praviš izolaciju. Ni to nije. A zbog čega tako misliš? Zašto to? Zašto to misliš? Zato što bi ona prodala Veru za večeru. Ona je prodala, ja mislim, svoju rođenu majku. I samo kad ona, znaš, daš ljudima malo, samo malo novca, malo moći, totalno se promene. E onda je posle toga, to je bilo jedna izdaja, druga izdaja, treća izdaja, priča kod ovoga. I onda kad skupiš sotore, ne znaš više kod ko laže. I onda bolje da se očistiš od takvih parazita, od takvih pačavri, kako je ona uzela Marije Kulić i Miljane Kulić, ono pačavri, pošto je ona nazvala tamo neke devojke, bivše učesnice. Ja tačno znam na koga misle, to je na Maji Marinković. Pa čavra. A znaš što je puklo njihovo prijateljstvo? To sve zanima. Šta je tu bilo? Tijana je pričala meni baš u intervju još pre, ima skoro godinu dana. Nije htjela... Ne, ona je meni rekla u fazonu kao Maja mi se grebala, ne znam. Maja joj se grebala. Otprilike je to bilo. Maja ako, kako god, ja, ako se nije od koga nije. Pa Maja je mene blokirala zbog nje. Aha. Maja meni je mene blokirala, mislim, nije bitno, to sam provalila. Dobre. Ja njenog oca poznajem, Majinog oca, moja majka poznaje Majinog oca. Na sve ono što se desilo, Maja i ja se izvinila Maji, Maja i ja smo imali super odnos i kako god je ona bila tamo. Ja sam uvijek bila uz Maju u tom nekom periodu, mislim, ne uz Maju, bila on Maja ko Maja, bre, ljudi, ne obraća, znaš, ono, tako je, pa je tako. A zašto si njih me posvađala, šta misliš? Znaš, sigurno. Pa mislim da je tu došla ona ženska sujeta, Maja je tu, brate, ja baš mislim da je Maja tu bila ta koja je bila prednost, ono, u prednosti. A sujeta poput Tijana iPhone ne može jednostavno da to podnese i kompleks Tijana iPhone ne može da podnese da neko bude bitniji od nje. Sam znači, bila je ljubomorna na Maju. Da. Kako ne? Zašto ne? Znači, to je. Ali to tako i to plus. Naprimjer, ako tu dođu još neki momci kojima se možda Maja miše svidi, a je ova ošmekala, a ona je govorila kako ima dugo dečka, pa su bile, da ne pričam. Tamo dvojke, trojke, četvorke, petice, nije ni bitno. I onda čovječ, na sred tog rođendana jednog od naših, od vaših kolega. Tako da ima tu svega i svačega, ali mislim da tu Maja i da jeste kriva, ono... Na njenoj se strani svakako. Sada trenutno sam na njenoj strani, zato što se govori o Tijani iPhone, naravno, i zato što se govori o celoj toj situaciji. I inače sam ovo sad što se tiče Stanislava i svega toga, neka im samo neka rokaju, neka pokazuju samo ljudima, a eto, ajde. Znači, misliš da Maja i Stanislav, eto, imaju neke šanse? Pa mislim, ne imaju. Zašto ne bi? Zašto ljudi ne bi njima dali šanse? Šta je to Maja, nešto previše? Jedino čemu se ne slažem, majke mi moje rođene. Ja volim zaista Sandru Subotić. I ako si je gađala šoljom? Ne znam čini. Pa što si doći video na YouTube-u? Bilo je to nekako? Nije to nju. Pa nju si pogodila, možda neko drugo gađala. Da, moguće. Znam da si dobro s njom. Ja zaista gotivim i poštovim. Evo, pozdrav je od mene za Aleksandru, ja sam super s njom. Da, ja sam super s njom i pozdrav od mene za Aleksandru. Jedino to, sekundu, taj trenutak što ne da ne volim to meni, to je baš onako urvinski sam rekla. I ja, brate, budeš s njom u kući, jedeš isti hleb i ono kao dođeš i uzmeš i muža. Jedino to, brate, Maji ne opravdavam i ne opravdavam jedino to. Ovako, ali sad ova veza sa Stanislavom i to ti deluje stvarno? To mi deluje top. To mi deluje top i nadam se da budemo vidjeli da, kako kaže,
Stanđa da eto, se malo i on primiri, da se i ona malo primiri, da nauči od pametnog. Mislim, pametnijeg, sam u tome čovjeka koji je totalno drugačiji od svega onoga što je do sada imala, ide napred. Došli smo od tih sad najaktualnijih učesnika, Maju i Stane smo prokomentarisali. Kaži mi sad, Anita, da, evo, faca, je li ona zaslužila pobedu po tebi? Nikako. Nije? Nikako, to je jedno malo... malo šta? Ne znam kako da nađem. Brabonjak. Znaš što je brabonjak? Zna. Koji ne zna da sastavi tri prostoprošene rečenice. Ja mislim da ona nema završeno ono 4 razreda osnovne škole. I da ima, već je zatrudnela. I već je imala taj neki život. Mislim, druži izini, ali ni moj život nije lako. Mislim, ko te tera, ko te bio pušio? Ja da sam tela, ja mogla ostanem trudna i sa 18 godina s prvim dečkom, ali nisam. Tela sam ništa više od sebe. Ali druga stvar što je cela ta priča, mislim da je itekako napravljena žrtva od nje. Žrtva u smislu kao sad na maturinim leđima, uz dužno poštovanje, mislim, znaš, ono kao uđeš ono kao u elitu ili u reality, pokojni. Samim tim, ti kao si tu prevalila kao gej brak. Šta si sad bitna je? Mnogo si mi bitna, izvini. Znači sad te ljudi znaju više i više si ono od doviđenja prijatno i sad si kao ti razumeš ono kao, eto, znaš, dopisivala se s drugom devojkom i odjednom ti se svideo Apolo sa Zvezdare ili ti Anđelo koga ja još znam iz para 5. Znači tu znaš svašto njemu. On čovjek bio sa mnom u prima 5 i izašao, posle mamu molio ovako, mamu, mami vikao. Ono, da ga izbavio odatle, razbio ruku i tako dalje, tako dalje. Ali dobro, mislim... Da li oni imaju neke šanse za opstanak, Anita, Anđelo? Da li će prihvatiti roditelji njegovi? Ne, ne. Mama i ujo. Ne. Šanse. On kogod govorio da je. On u duši, to je neko, tada ranije jako dobar momak je bilo. Ja ne znam što se sa njim desilo. Ne znam što se sa njim izdešavalo. Možda Mađijan? Totalno... Para vrti, Deburgija neće, znaš, taj fazon i onda, brate, malo se možda i šlifovao. Žao mi samo se što je sve to spalo na matorina leđa, zaista jeste spalo, kako god je matora i kako god da oni mislili da to jeste spalo na matorina leđa. I mislim da od toga nema ništa. Nema druži ništa. Znači mislim da je Anđelo s njom malo zbog koristi, a ipak je ona sad. To zbog koristi, to ti je zato što ti plaćamo onako fina suma novca da ti, eto, brate, tu dođeš i napraviš karambol i od sebe napraviš Anđela, a i od nje nju opereš. I to je to. To je iskreno mišljenje. A drugo, plasirana Nelly, šta misliš o njoj? Ne. Ona je ozbiljna reality igraš, znaš? Stvarno? Ma, mislim, kogod da je ona isto imala, ona... Ona isto 4 rečenice u krug može da vrati. Ja zaista nemam ništa devojko protiv tebe, zaista. Mislim, moramo relično da je se obranim, zaista. Ti si ozbiljan reality igrač. Ti umeš, brate, znaš ono kao te jeftine reality fore. Mislim, jeftine reality, znaš ono kao napad je najbolja odbrana. Govori ti se nešto ono u lice, ti sad kao, ali ti kada si bio juče, kad se zemlja ohladila itd. I ja mislim da tu nju, eto, vidiš uspjeva u životu. Jedina stvar što mi je, evo, ja ću morati iskoristiti ovo i ovo, znači imamo pobednicu, imamo drugo plasirano. Pobednica uzela 100.000 eura, ovo uzela 50.000 eura, plus honorari jedna i druga. Moram da kažem, znači, kukala si za detetom, kukala si za detetom. Izašli ste iz realitija, ova ima srećnu vezu, umjesto srećnoj vezi, da te ne vidi TikTok, ne TikTok, nego bilo koja društvena mreža, samo se pojaviš tamo gdje treba da se pojaviš. Ti si non stop na TikToku, znači alavo, šta? I ovaj non stop na TikToku, a gdje su vam djeca? Končno djecu. Izvinjavam se, dužno poštovanje, naravno, respectfully, of course. Znaš ono. Možda ipak nije toliko dobra zarada. Možda nije toliko dobra zarada od realitija. Možda to nije ništa neisplaćeno. Možda. Vrlo moguće. Čime one toliko sad i dalje jure pare? Znaš, sve je po znakom pitanja. Sad pametan će pričitati između redova. Da. A evo ovako sad, a Nelly, sigurno si čula za muvanje s care. E, da. Da, ja sam baš tu u tom jednom reelsu i to napisala, to jest ne napisala, rekla.
Da nisam mogla da verujem da sam videla to neko, mislim da se, to je otvoreno muvanje, kao piše moj broj, pa nula, ne. I ovaj, ona je opsednuta sa verovatno majenim bivšim opcima. Od ovog Janjuša da. Do cara. Ko je sljedeći? Ona je tamo već bila... Ono, pa Stanislav je sljedeći. Pa sljedeći, ona je već tamo bila napadala, otvorena napadala da. I nabacivala za Stanislav. Mislim, u koči. U koči imaš dete jebote, u koči imaš život, neki tamo, šta ti je? Šta ti je bre, polako, doći će to sam. Nego ona vjerojatno to voli, znaš što valjda tuđe. Da, ma dobro, ona je main fan već, vidi ja što mlatim svom kašicom. Ona je main fan već od spolja, tako da ona, ja bre ljudi, samo da kažem, ne, ja ovdje nikoga ne uzižem. Ali vidjelo se bre čovječ, ona je svaki njen, kako se zove, ona je izimitirala. TikTok i tako, svaki njeno, ono, da naš, ono, majino njeno, neko ludilo, izimitirao, ne, šta više. A je lažirala trudnoću? Šta misliš? Da. Jeste, a? I te kako, da. To svi kažu. Pa nego šta je? Pa izvini, druže, Maja je isto to uradila, Miljana je isto to uradila, što one nisu bile ispraćene? Toliko medijski, a? Medijski. Ha. Što one nisu izlazile onako, pa onako tuže, pa onako, pa se onda zna, vidjela sam se, milijardu tu još stvari ne. Ima, tako da, pustite me te priče. Šta će mi kažeš za Asmina? Staniju znaš, dobro, a Asmina? Ajde, Stanija je glupa ko tri kusa, to moram da kažem. Čim može da dozvoli da tako jedan čilkoš, mufljuz, mamlaz, indijanac, više ne znam kako da ga nazovem, kvazi biznismen, dođe u rumu, u prodavnicu, gde se kupuju poslastičarice, da bila, da dođeš ti i da tu prosipaš ono što nemaš, znači moram da kažem ono, znaš kao loptice, ženama, majkama nečim, sestrama nečim, da urlaš tu, da mi tu mlataraš rukama i nogama, glumiš mi, ja sam Bože oprosti što moram da se pozivam opet, ali mi tu, izvini, knele, nisam te prepoznala, i da ti dođeš i tu kao se izdraš, znači na takvim ženama, samo zato što je neko tamo dali na tu firmu ili bilo šta pozvao u tamo neku emisiju i pljuvao koga dotično stani. Ta dotična Stanija je doživjela ono, ličnih pljuvačina, znači ono, ha, tu, usta, u lice i tako dalje i tako dalje. Mislim, ljudi, to je opšte poznato. Šta ona radi u Miami? Izvini, molim te, šta? Fotomodel. Isto, kao što sam ja balerina, vidi. Pa ne, tako kažem. Pa da, znači, o Asminu sve najgore. O Asminu i posle ono kao dođeš i kao sve ću vas tužiti, sve ću vas i mi ćemo živjeti na tužbama. Ajde, tuži me, molim te, ko Boga me tuži. A si ti s nekim, da, i kaži mi, si ti s nekim na sudu, si bila s nekim na sudu od ovih zrijeva? To ću reći i to sam da, angažovala. Nije ni bitno. I samo kažem, želim tužbu, da vidim, da okažem narodu da biznismen koji ima ovo, ono, jahte, ne jahte, ne znam nija što već ima stanove, gradilište i tako dalje. Živiš na tužbama. Živiš na tužbama od drugih. Sramotiš, da kažem svoju devojku. Ne, to ne mogu nazvati devojkom. To je jedna žena koja je jednostavno kolovoz. Znaš ono, drum. Ono. Ljudi, ja zaista sebe niti uzdižem, znači ja govorim, mogu od mene i svašta da pišu, da kažu, samo pozdravljam, super, sve ste u pravu. I što kažete da jesam, jesam i još gore od toga i da nisam, ipak jesam, što imam od toga Marcello. Tako da, znači, Asmin je nema pare, kao što priča. Dna, jednostavno čovjek koji, eto, zaista ne znam što je prvo žene vide na njemu, on je meni takav buzdovan, druže, ja ne znam, ja mislim da je on čukao neki kamen u nekoj, ne znam, babinoj planini. Znači, ja bi njemu dala da radi se bavio nekim rudarstvom, sa sve onim, ne znam. Ne, zaista, ne znam, gospodi, da ti posle 3 godine, ne znam koliko mala ima, ja se izvinjam opet, da ti tražiš DNK od deteta. Sramoto jedna, evo, kad bi ga vidjela, pljunula bi ga u lice. I to je to. Dobro si. Mislim, svaka čast u stavu. E ne, sad, ajmo šajmi onu. Ajmo štiku. Ja mislim da, pazi ovako, ja Ša poznajem davno, i od davno, i on je bio totalno drugačiji momak, kad je bio sa Ivanom. Bio je smiren, imao je svoje, brate. Ja sam čak i nastupala sa njim, to se znalo. Nastup, nema alkohola, čak, ne, preko smo nastupali.
Posle nastupom popi jedno, dva pivceta, jeco, tu imali, znači imao sam menadžera. Znači bio je profesionalac. Profesionalac. A kako je bio čovjek, kako privatno? Ma smiren, totalno smir, nema to. Ivana je njemu penicin, ono, u smislu, da, kako znači, se bila... kaže, bila je za njega, ono. I šta se njemu desilo? Prvo sa Draganom Itar. Upozorile smo ga, ja i još jedna tamo osoba, neću više, ne pominjem da je dajem više na značenje. On je posle toga došao i plako nam u krilu, kad se vidio sa Ivanom u Rajskom vrtu. Zatim, posle Dragane Mitar je bila Tara. Mm-hmm. To je već bilo već ono već kako je već bilo. Dobro. I samim tim, ona je njemu... A mogu da kažem jednu stvar. Ona njemu druže sve vratila. Ona njemu isprala mozak. U smislu, ne isprala mozak, ako je njoj zaista oni, on, šta se desilo to sve. Mm-hmm. I njoj isto isprao mozak, brate. Samim tim, ona je isto mlada devojka, ajde manje više. Ali samim tim, naplatila mu je troduplo. Mislim, u nekim stvarima sam rekla i neka, a posle mi ga s neke druge, treće, četvrte, pete strane bilo žao. A šta se to za njemu desilo? Ne znam. Šta se? Kriza srednjih godina. Misliš, a? Da. To je rekla i Saška Karan. Ona je rekla kao njima torac u klimaksu. Pa kriza srednjih godina, on je dečko koji jako lepo izgleda. Imao je, mislim, koliko ga poznajem davno, ima manire, ima sve. Ali, brate, šta ti je? Šta juriš? Mislim, ono, okej, vjerojatno ne može se pomiriti s tim da nađe devojku nekih svojih godina, ili ne mora svojih godina, 10 godina. Bilo kakvo, da. Ali ne, ono, a mi oni, ja zaista nemam komentara, ono, to je zmijurina kakva ne postoji, kakva ne postoji. Misliš? To je smeće jedno, znači, ono, otvrto smeće žensko, sramota za ženski rod. A zbog čega? Majke, pa šta zbog čega? Šta zbog čega? Ona nekako nije pravila nikakve skandale, mislim, a? Koliko se ja pratio? Nego je kao se tu muva sa, ne znam, nije Lakićem, pa malo se muva sa Ša, pa očekuje ovog da mu da dođe ovaj, da je veri venčan, šta god, Stanislava. Že, kod njega se mogla živiš kao kraljica. I, ne razumem. Onda samim tim sve to što se desilo, i onda kao dođeš tu, pereš se, ne smiješ da pogledaš, i onda odjedno si dobila i ti krila, da kažem, i onda ti kao krećeš da udaraš i po Stanislav, pričaš tako gluposti, iznosiš o čovjeku u kome nema što da izneseš. Mislim, ja ne kažem da je Stanislav zlatan. Ne kažem niko od njih da je zlatan. Polazim prvo vječer, mislim, od sebe, neću sebe polažiti, mislim, nisam u toj priči. Kad se bude pričalo o meni, pričat će o sebi. Ali druže, da ti posle svega toga, znaš, ono kao, nešto ti pametuješ, pa onda ajde vređenje, pa onda kao na fizičkom izgledu, pa ti si promijenila toliko partnera. Čekaj, druže, mi još uvijek ne znamo koliko si ti promijenila partnera. Da. Mi znamo tu realitiju da te Tomović, koji može isto tata da ti bude, vatao, dužno poštovanje, gotovo Vladimira Tomovića, da ti ispitivala si glupa kod top i tako dalje, da te ono, znači, bukvalno da je htio da to trese koslinu, ono, treso biti sa koslinu, a onda dođe još, naš ono, kao, naš, neću da me, isto kao za starac, za Ša, to je jako ružno što je rekla, a druža Stanislav, ko je Stanislav godište? Mislim, isto tako. Tako da, sve najgore, milioni, zmioni, tako mi se uda. Dobro, Jelena, ti si oplala kao što smo očekivali, bravo. Svako što se razvezala si jezik, ali, razvezala si jezik, ali hoću se vratiti malo na tebe. Malo na tebe, aha. Ajde, ali hoću kratko odmora, stvarno smo dodužili. Ovo je kao Titanic, evo Titanic 2. Bukvalno, brate, Titanic 2, evo ga, evo, čekaj. Potonuli smo. Evo, sad ćemo malo ove teme, evo ga Leonardo DiCaprio, pokaži ga Leonardo. Ovdje, evo ga Leonardo DiCaprio, znači, ja te, evo on je... Spremni smo za Titanic 2, a ovo zanima Djokovic. Djokovic. To mnoge zanima. Da, to mnoge zanima i ja bih voljela da se evo zaista. Djokovic na mojoj ruci ima već, ne znam nija koliko, 6,5 godina. Tada je bila druga po redu urađena tetovaža, kako se zove, na svetu. Znači, ti si prepoznala njegov talent, ti si znala će on biti, šalim se. Ne, nije samo pitanje talenta, ne. Njegova istrajnost, njegova vera, njegova upornost, njegov mindset, znači um, jačina uma. Sve ono, dobro, da pored toga ne pominjem, humanitarac, da pored toga ne kažem da staje uz sve, da je stajao tada u nekim situacijama i uz komšije, da kažemo, i uz tako dalje, da je pomogao mnogo, da je pomogao kome, naravno, svima bila potrebna pomoć, što je jako poznato, da ne postoji, da ima taj borben duh koji ja ne mogu da osporim, koji jako cenim, da je pre svega dobar otac, da je pre svega verovatno jako dobar muž, ne. Da je uspio sa tom porodicom
od nule, doslovno od nule da izgradi to što je danas postao, to se rađa jednom 150.000 godina. Ja mislim da je on na neki način, kao što je u sportu, da je na neki način, ne znam kako, ali ja bih to poredila sa našim srpskim Nikolom Teslom. I zaista jedan specijalan primer čoveka koji i takako zaslužuje, ne bude na mojoj, samo eto kao nekoj tamo Jelene Krunić Luci. Ja sam to njemu pokazala u avionu kada smo bili Šta je rekao, suduševio? Čovjek je jednostavno tako fino sedeo, nije želo nikog da pogleda. Ja kad sam njega vidjela ovako, on sede u nekom duksu, onako kao dječačić, neki tu nevinost imao. Ja sam njima pružila ruku kada su sve već tamo ušli. Svi su ga primetili, niko nije htio da se smijela za slikala. Ono, hvala gospodu Bogu, ja ću da se Bože sačuvaj. To je jedini čovjek s kojim bi se slikala danas u životu i s kojim bi ono... I ja sam njemu pružila ruku i rekao samo poštovanje, iako je mene mlađe godine dana. Ja sam rekao samo pošto želim da vam pružim ruku, poštovanje od mene. On ovako mene gleda, ja sad onako, znači, budi Bog s nama. Čovjek ono šokiran i samo ovako. I ja kada sam digla duks koji sam nosila, wow, i oni njegovi cijeli, sve kolege koji su tu bili, wow, i to su pričali smo tako na engleskom, pričali smo i na srpskom, pričali smo, ali malo se naša neprijatna situacija. U smislu mene neprijatna, ne želim da ispadne da eto, zna se na kom sam ja to tada možda kao glasu, on je uspešan sportista, da ja stojim i da pričam sa njim, svi su snimali. U tom trenutku ja prolazim tu jedan taj red i onda tu neki momci koji žele sa mnom da se slikaju. Rekao, važni nekakav problem, ja se okrećem. Ovako gleda on čovjek, ko si ti kad se s tobom slikaju, ono kapira, a nosiš kao moju tetovažu, znaš. I tako da, posle toga sam ja kasnije u letu, tokom tog leta prišla, razgovarala sasvim normalno, snimala je tako prizeman. Čak sam izle se izbunio, možda ja tako napadno delujem, hvala gospodu Bogu, ali ono kao, rekla sam, pitao me razlog tetoviranja, pitao me razlog svega toga, on je kao bio ispozorno, kao, znaš, ova nema tri čuke u mozgu, u smislu, znaš, pogledaj kakva je istetovirana, ono, bahata, tarara, mislim, kako, verovatno, svima izgledam ovako. A dobro, ja sam rekao, nadi da si ti dobra duša. Ne, ali kad progovoriš, to je već druga stvar, pričala sam i sa njegovim kolegama, koji naravno, koji nisu ono, razumeli srpski jezik i to je to. Tako da sam pričala na engleskom, objašnjavala čak i njima, njih je to zanimalo i to je to. Tako da, i te kako je. A se kaješ zbog neke tetovaže, ili bi neku uklonila? Ili si već uklonila? Da. Uklonila? Pretpravila. Je li to neka ljubav, neki ljubavni brodovo? Da, to su sve ljubavi. Ali za jedno su neka, mislim, ne kažem što sam uklonila, nego jednostavno nije imalo potrebe da stoji. A ti inicijali, to je ovdje trebalo bilo, to je ovdje, kako se zove, potamnelo. A druga je bila ovdje negdje na nozi, tu je bilo neki tamo tu XY sladole, da sada je kosovska glava. Znači, sve je rešeno. E, ovako, ajde sad, moramo privodimo razgovor kraju. A, kaži mi, šta ima na ljubavnom planu, kratko, ima li? Ništa. Udvarača sigurno ima, ali... Ima, ali ne boje. Boje me se kao đavo od krsta. Nemate li čega se bojite, javite se. Ja, ali ako ste normalni, ako... Ja mislim da meni nema sudbine ovdje na Balkanu, što se tiče muškaraca. Možda, da ti tražimo stranicu. I da mislim da, mislim, nemojte da se uradite muškarci, mislim da niste... Da znate previše o meni, mislim da ste ono previše ono kao ti kao znaš ne, ono što tamo pišu, ono kao 60 godina dobro si tu i znaš oni oglasi. E, mislim da zaista muškarci ovdje znaju previše o meni, da stabilan muškarac je već možda i oženjen, ne možda nego sigurno, da jednostavno ja oženjene ne volim, ja to je moj nikada stav i da jednostavno možda ne možete moju energiju i moje eto, to neko ponašanje, a onaj koji je bio sa mnom u vezi zna da ja ovo moje svo ponašanje ili ti sve ponašanje totalno drugačije da. U prirodnom životu. Prošli put ti bi rekla maštaš o bebi, o venčanju, naravno kao svaka žena. A reci mi samo sad za kraj, koja je tvoja neka neostvarena želja? Imaš neku neostvarenu želju ili neki plan za budućnost, šta god želiš da nam otkriješ? Što se tiče posla, znam da ću ostvariti sve što poželim. Jer onda privatna ja. Želja je neka a privatna velika želja ljubav, je da, mislim, koja isto znam da će se ostvariti, ali opet je to želja, jedna velika želja, a to je da postane majka. Biće sigurno. Jelena, hvala ti još jednom što si nas ugostila, ja sam baš uživao s tobom, nadam se da su gledalci živjeli u razgovoru, pa vidimo se opet, nadam se uskoro. Nadam se i ja također i drago mi što ste došli. Hvala ti puno. Ćao ljudi!